458 dinara za Sonju, ona kaže gong je ovde. Tako, drama kao u knjizi. 7542 za Violetu, Violeta, čestitamo. Hvala. Jel ste zadovoljni dobitkom? Naravno. Naravno, dobro, može dosta lepih knjiga ili filmova da se kupi za ove novice. Može. Može, e dobro, nadamo se da ćete uživati i u buduće šaljući svoje pitanja, a prijavite se pa dođite ovako kao Sonja i oprobajte i sreći. Vidite. Hvala vam što ste poslali pitanje i što učestvujete na taj način u našoj igri. Sonja, pošto smo proverili vaše znanje, dokle možemo da idemo, da proverimo i dokle bi išao ovaj gong, da ga niste zaustavili na 220. Da bi išao korak dalje. Osmeh govori da ste imali nekakav osjećaj. Dobro, Sonja, dakle, vaš rezultat 22.458 dinara. Što kažemo uvek našim takmičarima, dakle, možete doći neograničeno mnogo puta i osvojiti neograničeno mnogo novca. Sonja, hvala mnogo, čestitke i takmičar. Marko Kostić, naš naredni takmičar, dolazi iz Sremskih Karlovaca, diplomirani inženjer saobraćaja, radi u Zavodu za sudska veštačenja u Novom Sadu. Novac osvojen u ovom kvizu potrošio bi na kupovinu laptopa ili na neko putovanje. Oblast koju najbolje poznaje su glavni gradovi Evrope. Marko, dobro večer. Dobro večer. Je li putovanje upravo po Evropi ili nešto dalje? Može Evropa. Može i Evropa. Za početak. Dobro. Drugi cilj ili želja vam je laptop, da. Jedno i drugo zahtevaju novac, jeste preračunavali koliko vam treba? Zadovoljio bi se sa jednim od tih. Kako? Sa jednim od tih bio bi zadovoljio. Dobro, Marko, pripremite se, koncentracija i disanje. Tako, mi ćemo igrati sa gledalcima novu SMS igru. Novo pitanje za vas glasi: Johnny Weissmuller, poznat po ulozi Tarzana ili Spidermana? Koji je tačan odgovor? Čekamo da dobijemo u narednih 60 sekundi koliko imate na raspolaganju za slanje odgovora na ovo pitanje. SMS poruku sa tekstom Narod, razmak, pa vaš odgovor, dakle Tarzan ili Spiderman, pošaljite na broj 5336. Neko od vas ko pošalje tačan odgovor i ko bude imao najviše sreće, dobit će 1000 dinara, koliko je nagrada u SMS igri. Ime dobitnika objavit ćemo u našoj narednoj emisiji. U ovom trenutku vidite ko je dobio nagrade u ovoj igri u prethodnoj emisiji. Jozef Kuzelka iz Bele Crkve voli filmove sa Johnny Weissmullerom, očigledno, čim je poslao ovo pitanje koje mu je i donelo 1000 dinara, jer je izvučeno za SMS igru. Vama čestitamo, uživajte i dalje u filmovima ovog našeg, kako se postavilo, su narednika. Johnny Weissmuller, dakle, proslavio se kao glavni glumac u filmovima o Tarzanu. Ako ste poslali upravo taj odgovor, možete osvojiti 1000 dinara. Marko, bio laptop ili neko putovanje, nadamo se da ćete obrnuti nekoliko krugova. 4 minuta, 5 rundi po 5 pitanja, 3 zamene, glavni gradovi Evrope, 100.000 dinara čeka vas na kraju pete runde. Razumeli pravila? Sve je spremno za igru? Može. Zaigrajmo. Narod protiv Marka Kostića. Koji domaći pisac je napisao pripovetku Zlostavljanje? Da. Ivo Andrić. Voda koje reke se sliva niz Nijagarine vodopade? Da. Nijagare. Hepatitis je u narodu poznatiji kao koja bolest? Žutica. Tačno. Prvi tačan odgovor, prvih 1000 dinara. 5000 čeka na dva tačna odgovora u narednoj rundi. Prvo pitanje u drugoj rundi je: o
opština Greenwich je deo kog engleskog grada? Londona. Tačno. Koja je zvanična valuta u Švajcarskoj? Frank. Švajcarski frank. U narodu poznat kao jedna od najpoznatijih valuta za gastarbajtere, a u poslednje vreme kao jedna od valuta koje se obračunavaju tako krediti. Švajcarski franak vama 5000 srpskih dinara u ovom trenutku. 3 minuta 29 sekundi za preostale 3 runde. Treća, koja je pred vama, doneće vam 15.000 ako date tačno 3 odgovora, a imat ćete i jedan mali odmor da se pripremite za ovu treću rundu. U ovom trenutku, dakle, Marko Kostić pokušava da ode što dalje i vi se prijavite na broj 5337 i oprobajte sreću kao i on. Budite uz Narod protiv. Gde sam ostavio karticu? Baby sa najelastičnijim stranama. Interesan bebama.
Samo jedan klik daleko od vas. Kvalitetno i brzo. Open ADSL. Telekom Srbija. Jedan od nas. Svako može da pita. Svako može da učestvuje. Možete li protiv čitavog naroda? Imate li hrabrosti? Prijavite se. Šaljite SMS poruku na broj 5337. Narod protiv B92. Još jedan veliki pozdrav, nastavljamo igru u kvizu Narod protiv. Marko Kostić u ovom trenutku je došao do 5000, a 15000 imaće ukoliko da 3 tačna odgovora u trećoj rundi. Prvo pitanje u trećoj rundi je: iz kog grada je kompozitor Stevan Mokranjac? Iz Negotina. Tačno. Gde je održano prvo zasedanje Avnoja? Dalje. U Bihaću. Za koji film je Al Pacino dobio Oscara za najbolju mušku ulogu? Dalje. Miris žene. Crtež Vitruvijev čovek je delo kog renesansnog umetnika? Dalje. Zamena, Leonardo da Vinci u pitanju. Koja evropska prestonica je između 49. i 90. godine bila podeljena na istočni i zapadni deo? 1949. Berlin, tačno, još jedan odgovor vam treba. Koji je najveći grad Brazila? São Paulo. Tačno. Ne samo Brazila, nego ujedno i cele Južne Amerike. São Paulo vama donosi 15.000, budući da ste govorili o putovanju. Ko zna od dobitka, zavisi, možda baš budete videli i ovaj grad. 2 minuta 40 sekundi za četvrtu i petu rundu. Jednu zamenu ste iskoristili, dakle dve su ostale. U četvrtoj rundi uz ove dve zamene imate jedan preskok. Spremni za četvrtu? Spremni. Prvo pitanje. Iz koje države potiče holivudska glumica Nicole Kidman? Dalje. Iz Australije. Koja tamnoputa američka pevačica je 2008. godine izdala hit Disturbia? Dalje. Zamena, Rijana. Kako se zove glavni grad Republike Moldavije? Kišinjev. Tačno. Jedinica za gustinu magnetnog fluksa nazvana je po kom našem naučniku? Možda i najpoznatije. Tesla. Tačno. Lord Voldemort, Darko, Draco Malfoy, Albus Dumbledore su likovi kog serijala dečijih filmova i knjiga? Dalje. Harry Potter. Poslednja zamena. U kojoj evropskoj predstavnici su 2004. godine odigrane letnje olimpijske igre? U Atini. Tačno. Avion Airbus A380 je putnički ili vojni avion? Putnički. Tačno. 30.000 Marko ima u ovom trenutku, kao što vidite zamene smo istrošili. Minut i 38 sekundi za petu rundu. Po nekima nemoguća misija, po nekima sasvim dovoljno vremena, a po Marku? Ja bih se zaustavio ovde za prvi nastup u kvizu, mislim da je dovoljno. Jel uopšte u kvizovima? Uopšte. Dakle, i vi imate debi da, u našoj misiji, to je lepo. Lepi dobitak, reklo bi se. 30.000 okruglo, a možemo ga pomnožiti sa mnogo, mnogo u nekom od vaših narednih učešća. Marko, evo, budući da ste prvi put kod nas, ostaćete do kraja da pozdravimo zajedno gledalce, vama čestitke i hvala za učešće. A vama, poštovani gledalci, lep pozdrav i hvala što ste bili sa nama. Još jedno izdanje kviza Narod protiv, dakle, završeno je. Vi budite sa nama i sutra. Večeras najuspešniji takmičar bio je Aleksandar Marković, osvojenih 111.590 dinara. Imali smo sasvim lepe dobitke i na strani gledalaca koji šalju u pitanje 6995 broj, nemojte ga zaboraviti. Dakle, nekde oko 12.000 oni su osvojili. 5337 broj za vaše prijave, a sve informacije na našem sajtu www.narodprotiv.tv. Budite sa nama i sutra.